A šta biste vi sve kupili za 700.000 evra? Skoro toliko je koštao najskuplji stan prodat prošle godine u Beogradu. Iz pouzdanih izvora saznajemo da zainteresovanih za skupe stanove ima i među stranim i među domaćim kupcima. Proveravali smo šta nekretnina mora da ima da bi dostigla tako visoku cenu. Najskuplje plaćeni kvadrat u 2017. nalazi se u Beogradu na vodi. Najskuplja starogradnja u Knez Mihajlovoj. Na tržištu nekretnina u glavnom gradu za svako kupce ima ponešto i po pravilu svaki kupac prvo zahteva diskreciju takvi stanovi koji su sa takom ekstra cenom, nestandardnom, pretpostavljaju da je stvarno oprema jako luksuzna, da zgrada ima specijalno grejenje, specijalnu izolaciju, jako dobar raspored, obično velike terase, da je uređen i priređen tako da u njega unesete samo moderne namešte i možete da stanujete u njemu. Pritom je jako bitno ko živi još u toj zgradi, ko obezbeđuje tu zgradu, da li zgrada ima prilaznu rampu, da li je pristup garažama mogući same zgrade i ono što je najvažnije da se ne zna ko u toj zgradi stanuje kvadratni metar u drugim gradovima u Srbiji košta bar upola manje od onog u glavnom gradu. Najmanje se kupuje na jugu i istoku zemlje, a skoro trećina kupoprodenih ugovora u 2017. je usklopljena je baš u Beogradu. Tu cena zavisi od vrste gradnje i naravno opštine na kojoj se nalazi. Kada je novogradnja u pitanju, u 2017. se pojavio trend rasta cene. Dakle, za 15% je skočila cena novogradnje na teritoriji opštine Voždovac, dok je na teritoriji opštine Zemun cena novogradnje skočila za 17%. Interesantno je primetiti da je došlo do blagog pada vrednosti nepokretnosti u novogradnji na opštinama teritorije Novi Beograd i Zemun palilula, pad je od 6%. Čak dve kuće dele titulu najskuplje u prošloj godini. Prodate su po ceni od milioni 300.000 evra i obe se nalaze na dedinju.